Dobar dan, dragi gledalci, evo ga, moj prvi izazov će biti pojesti živo jaje, to je popiti. Tu je čaša, tu je kola, ako nam šta bude, i tu je mangla, ako budem povraću, pošto sam bolestan, ali opet radim to za vas, eto. Kreni. Ružma je. Evo vidite. Stani tamo. Evo vidite. Jaje. Ja ću sad to da progotovam. Pa bismileto. Pa da krene. Ovo strah me, ljudi. Ljudovi, strah me. Tu je kola, pa šta bude, jel' tako? Jel' tako? Kaj je ovako ružno, pičku mate? Jebo vas jaje. Evo, popijem do kraja. Ostalo još malo. Auf. Tu jebote. Nadam se, nadam se da vam se svidio video, like, share, subscribe i komentar napišite šta želite drugi neki izazov. Radim sve. Brate, jesu ružo. Dođenja.